nešto novo u emisiji Nešto novo. Želeli bismo da vam predstavimo novi izgled, novi sadržaj, novi kvalitet dobro poznatog višedecenijskog lista Ilustrovana politika. Danas je sa nama Dejan Lučić, koji će ovog puta, a nadamo se i u budući, biti promoter novog izgleda našeg starog dobro poznatog lista. Izvolite. Naravno, Ilustrovana politika je rešila da se vrati na velika vrata u život i ta Ilustrovana politika je angažala mene, pisca Dejana Lučića, da pišem za nju. Ja sam počeo da pišem fejton o Vladari i Same. To je jedan budući deo romana nekog ili neke knjige. Ja preporučujem svima koji čitaju moje knjige da počnu da čitaju Ilustrovanu politiku, jer ću se tu javljati prvo kao fejtonista, a onda kao kolumnista koji piše o spoljnoj politici. Otkrivat ću zašto ko koga ubija, atentate, zašto je rat u Siriji, zašto u Iranu, šta Putin hoće, ko hoće da smakne Putina iz inostranstva i iz zemlje. To je jedna priča. To će da bude... Ove lepe devojke najavljuju priču o tome da Zvezdni Partizan će izgledati da budu prodati nekim privatnicima, jer ovo društvo koje je unutra, koje vlada Zvezdom i Partizanom, očigledno nije u stanju da nas animira, da idemo na utakmice, da navijamo za njih i da nisu doborili su da pobeđuju. Zvezda i Partizan moraju da dovedu nove, mlade ljude i ja podržavam uvek mlade. I zato svi vi koji volite Zvezdu, koji volite Partizan, gledajte da budete najbolji u svojoj struci i da najzad se uvučete u taj Partizan i Zvezdu i napravite od tih timova najbolje na svetu. Ima li tu još lepih devojaka? Pustite ozbiljne teme. Lepih devojaka ima. Ima priča o Kiliminoki, ja mislim da se tako zove lepa dama, ali ima i priča o ženama u politici, da li ih ima malo ili mnogo. Ja mislim da žena uvek ima malo, jer muškarci kada se nađu, oni uvek prave neke pokvarene razgovore kako da ukradu, a naročito kada su političari, a žene su u principu poštene. One malo vole da kad su političari, samo da se obezbede. Međutim, ja sugerišem da u politiku treba da uđu žene, jer žene su mnogo čestitije u principu i one su majke i one žele ovoj Srbiji dobro. Zbog toga ja apelujem da poštene žene se uključu u politiku i da maknu ove nepoštene muškarce iz politike kako bi Srbiji bilo bolje. A sve to ćete čitati u Ilustrovanoj politici gde ja pišem i moj drug Saša Gajević je sada glavni urednik, moj stari drug, i ja očekujem da će onda napraviti novinu koja će u svakoj kući da bude kao štivo, nešto što će vas odvojiti od onih groznih tema koje se projavljuju u drugim novinama. Ovde lepo, svakog utorka, Ilustrovana politika treba da bude u vašem domu. Hvala.